Između ostalog, danas će vest dana biti i sastanak Vučića i Lajčaka, i to u Beogradu. Inače, Kurti traži od Zapada veći pritisak na Beograd da potpiše Beograd i sporazum. Grupa od 7 zemalja članica Evropske unije je pozvala na unapređenje saradnje sa partnerima Zapadnog Balkana u oblastima zajedničke spoljne i bezbednosne politike, kao i na ubrzanje pristupnog procesa s tim zemljama. Mi smo, kao što sam već rekla, od juče 100% vlasnici Air Srbije. Kad kažem mi, mislim na državu. Lekari iz Šife su odbili da se evakuišu iz bolnice i to je jedna od svetskih vesti broj 1. Netanjahu kaže da se Hezbollah igra vatrom. Biden takođe je optužen da od strane, naravno, Amerikanaca, da bi mogao da bude i on odgovoran za ratne zločine i za genocid koji se vrši u Gazi, jer bezrezervno podržava Netanjahua i ovu akciju koju on sprovodi u Gazi. Sve ovo komentarisat ćemo sa Dejanom Vukelićem, on je glavni urednik srpskog portala, i Vladimirom Kokanovićem, on je predsednik Saveza Srba Slovenije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, izvolite. Dobrodošli. Kada biramo vesti po važnosti ujutro, onda ne znamo da li nam je važnije ono što će se dešavati tokom dana, pa to da se najavi, ili ono što se dešavalo tokom jučerašnjeg dana, ali svakako je za nas... Dug je dan, svašta može da... Tako je, svašta može da se desi. Dakle, kada pričamo o unapređenju saradnje, kako voljela bi da krenemo od toga, jer nekako nam zavisi uvek budućnost od tih odnosa sa partnerima. Pa neko će reći važnije nam je da budemo sa Zapadom dobri, neko će reći ma ne, nije važno samo sa Zapadom, važno je i sa Rusijom i sa Kinom. Ali ta grupa od 7 zemalja članica Evropske unije je pozvala na unapređenje saradnje sa partnerima Zapadnog Balkana u oblastima zajedničke spoljne i bezbednosne politike i na ubrzanje pristupnog procesa s tim zemljama. To je navedeno u tom non-paperu koji je inače Tanjug juče imao uvid. Dokument je podržala grupa pod nazivom Prijatelji Zapadnog Balkana, čine je Hrvatska, Slovenija, Austrija, Češka Republika, onda Grčka, Italija i Slovačka. Dakle, smo mi... Zanimljiv spisak prijatelja. To. Dakle, krenuli smo od Hrvatske. Tako da, pa ja verujem da imamo mi tu dosta prijatelja. Ali ja mislim da to nije stvar... Ali mislite da nam Hrvati nisu prijatelji? Pa iskreno, ako uopšte, da kažem, u međunarodnoj politici, diplomatiji, ako uopšte možemo da koristimo te izraze za prijatelje, ja ih ne bih svrstao u prijatelje, mada ja mislim da tu nema prijateljstva, da tu postoje samo interesi. Tako da ne bih pričao o tome sa aspekta prijateljstva. Ali bismo pričali sa aspekta partnerstva? Ja bih, i što se tiče, da kažem, samog pripadništva Srbije evropskoj zajednici naroda koja je oličena u Evropskoj uniji, ja nemam nikakvu dilemu da je to nešto čemu mi pripadamo. Ali sad, da kažemo, ovi poslednji događaji pokazuju da to nije jedina međunarodna organizacija država u kojoj mi treba slepo kao neko božanstvo da gledamo, posebno ako imamo u vidu činjenicu da je očigledno sastavni deo tog sistema vrednosti u koji sam ja verovao, u koji ceo svoj život verujem, očigledno postalo i to da teritorijalni integritet zemalja nije bitan. Tako da nije za sve zemlje bitno. Pa zato kažem, znači, nema tu prijateljstva, nema tu ni bog zna kakvih principa. Tu postoje interes. I tako da mi treba da se ponašamo onako kako nama naši interesi nalažu. Jer od 2000. godine, od petooktobarskih promjena, kod nas je postoji ta neka fama, tu je maltene jeres reći da vi, ne znam, da mi ne moramo tako, da kažem, da srljamo ka Evropskoj uniji. To se sad malo menja i stalno se govori o terminima da Srbija treba da ispuni neke uslove i tako. Ja se slažem da mi treba da ispunimo te uslove zato što je to...
u najvećoj meri ti uslovi su u stvari, da kažem, spisak nekih vrednosti i normi koje ja smatram dobrima i mislim da Srbija treba da ih primeni i da funkcioniše kao neke zemlje evropske. Mislite da je to naš interes? Pa to je naš interes. E sad, to da kažem, puko članstvo, pravo da vam kažem, meni to više nije ni toliko bitno, ali ja mislim da je Evropskoj uniji takođe bitno da ima Srbiju u svom članstvu. I sad ja se malo pričam sa prijateljima, pa se našalim ovaj, pa kažem, mislim da Evropska unija ima neke uslove da ispuni ako želi da mi postanemo član Evropske unije, a to je da poštuje teritorijalni integritet Srbije. I onda ćemo mi razmotriti ponudu Evropske unije, u protivnom mi ćemo razmotriti neke druge ponude, je li tako? Znači, ima još... Koje ponude ćemo razmotriti? Pa ima taj BRICS, na primjer. Znači, postoji organizacija... Ili tamo treba da pokucamo na vrat? Ja verujem, pa možemo i da pokucamo. Ja verujem da je Srbija zemlja sa svojim geostrateškim položajem vrlo zanimljiva i to je organizacija država da je ima u svom članstvu. Ajde ovako, dakle, ako pričamo o interesima, onda ako je naš interes da uvodimo neke od vrednosti koje nama odgovaraju, onda je naš interes takođe i finansijska sredstva koja dobijamo, što u vidu kredita, što u vidu bespovratne pomoći i podrške. Šta je naš interes kada je reč o BRICS-u? Jel ga vidite? Pa ja vidim interes u svakom partnerstvu i svakoj saradnji. I smatram da je to zapravo jedan dobar put kojim je Srbija suštinski i krenula. Taj evropski put na kome Srbija se trenutno nalazi je jako dobar. Dozvolit ćete, ja dolazim iz zapravo Evropske unije, tako da možda nekad i suštinski i kritički nastupam prema toj Evropskoj uniji, ali ne prema načinu na kom je ona zapravo, odnosno prema postulatima na kojima Evropska unija počiva. Ne, oni su dobri. Govorimo o poštovanju ljudskih i manjinskih prava, govorimo o ekonomskom napretku, bescarinskoj uniji i tako dalje. O nekoj međusobnoj saradnji država članica. Ali sa druge strane, mi moramo malo i preciznije analizirati i poteze koje vuku određene zemlje koje su članice Evropske unije. Pa ja ću biti slobodan i u nekoliko navrata, ja sam to i rekao, Srbija je mnogo više poštovala tu Evropsku uniju nego brojne njene članice. Mi nismo hapsili, mi nismo pucali na decu zato što nose badnjaka, to se dešava, dozvolit ćete, ali u uslovima ćutanja te iste Evropske unije. I prirodno je da mi to i kritikujemo. I još prirodnije je da Srbija ukazuje na takve stvari ne želeći da izazove svakako nemire. Tako da, sve ovo što je do sada rečeno i sa čime se svakako apsolutno slažem, volio bih i da upotpunim sa još jednim podatkom. Nedavno je održan i Bledski forum na kome je prisustvovala premijerka Srbije Ana Brnabić. Naravno da smo mi Srbi i Sloveni to propratili, šta više veoma i pozdravili, to je bio jedan izuzetan nastup premijerke, ali ona je ukazala Evropi na još jednu dodatnu činjenicu, na porast evroskepticizma u Srbiji. Samo ću ja dopuniti to, porast evroskepticizma postoji i u Evropi. I to je nešto sa čime se mi suočavamo. Ali mi samo dozvolite da kažem zašto je to tako. Dakle, nisu Srbi skeptični prema Evropi, Evropskoj uniji, odnosno prema ovim postulatima koje sam ja sada naveo. Oni su dobri, mi svi u to verujemo, svi želimo takav neki život, svi Srbi gde god živeli. Mi smo skeptični prema načinima na koji se rukovodioci Evropske unije ophode prema, pa evo sad u ovom slučaju, prema zemljama koje imaju status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Vidite, nije prirodno da vi zemlju koja ima status kandidata za članstvo u Evropsku uniju potpuno ravnopravno tretirate kao neku zemlju, takozvanu zemlju koja još uvijek nije ni međunarodno priznata. Govorimo o takozvanom Kosovu i Metohiji. Nije prirodno da zemlju koja je pravni naslednik osnivača Ujedinjenih nacija tretira, odnosno od nje tražite da se odrekne dela svoje zemlje i to jedno parče još uvijek nepriznato da im dodali stolicu Ujedinjenim nacijama. Dakle, to su neke aršine koje zapravo utiču i na građane i na narod. Svi to vide i to se isto dešava u samoj Evropskoj uniji. Uprko svemu tome, evropski put na kome se Srbija trenutno nalazi i na kome je odmakla više nego ikada, a to možda govorim zbog ovih sada okolnosti u kojima se Srbija nalazi, mislim na izbore, je dobar i na tome Srbija treba da opstane, ali je isto je tako važno, veoma važno, dugoročno je teško, ali je važno i da Srbija sugeriše šta Evropa mora dodatno dobro. Tako je, neko će reći, ne čak ko je evrofanatik, nego neko ko kaže dajte da završimo više sa svim tim problematičnim temama i da krenemo napred, kao napred mi vidimo tu Evropu, ne nužno zbog samog članstva, nego upravo zbog svega ovog što ste vi rekli. Ali će isto tako ti ljudi reći, znate šta, dajte da prestanu samo više da nama drže pridike o vrednostima, nego da se sami tih vrednosti pridržavaju. I recimo od vikenda, apropo obeležavanja
dakle 11. novembra imali smo situaciju gde francuski i nemački ambasadori na Kosovu govore i odaju počast palim žrtvama u Prvom svetskom ratu i primećeno je da nema spomen ploče. Ne znam da li ste ispratili tu vest. I, dakle, mi smo krenuli od subote da se bavimo tom vešću i, dakle, sve je delovalo kao da se ništa nije desilo i kao da praktično upravo te zemlje Evropske unije pokušavaju da tu, mislim na Francusku i na Nemačku, da tu temu nekako skrajnu. Juče se otvorila tema i na Kosovu, a kasnije i u Srbiji i onda imamo Francusku i Nemačku ambasadu u Prištini koje se oglašavaju povodom vesti da je spomenik palim srpskim borcima u spomen parku na srpskom pravoslavnom groblju u Prištini uklonjen, navodeći da je on samo, kako su rekli, pomeren i da su razočarani što je taj gest pogrešno protumačen. Dakle, u zajedničkom saopštenju, dostavljenom Tanjugu, se navodi da je poslednjih godina, a posebno 2022. godine, zajednička francusko-nemačka ceremonija obeležavanja Dana primirja bila okaljana kontroverznom, sve to citiram, u pojedinim prištinskim medijima oko prisustva spomenika kojim se odaje počast srpskim vojnicima koji su poginuli između 1912. i 1918. godine. Srbija i Francuska su bile saveznice tokom Prvog svetskog rata. Ova polemika bila je nedostojna sećanja svih vojnika, francuskih, nemačkih i srpskih vojnika koji su poginuli u Prvom svetskom ratu, ali i 18 francuskih vojnika koji su poginuli tokom služenja KFOR-a u zaštiti svih zajednica Kosova. Postavljanje, šta su oni uradili? Oni su postavili novi spomenik, dakle, koji podsjeća na žrtvu svih francuskih vojnika na Kosovu i urađeno je na inicijativu ambasada Francuske, odnosno ambasade Francuske, spomenik u znak počasti srpskim vojnicima smo naknadno, kako kažu, pomerili samo nekoliko metara uz najveće poštovanje nakon obaveštenja opštine. Nijedno telo vojnika nije pomereno i ovaj spomenik ostaje potpuno vidljiv na istoj lokaciji što svako može da vidi na licu mesta i na slici koju su oni priložili. Kako se navodi, ambasade Francuske i Nemačke su razočarane što je ovaj gest pogrešno protumačen i što je doveo do političke eksploatacije. Namjerno vam čitam sve da bi gledaoci, jer znate šta, prvo nama nije bilo jasno šta se desilo i kako je moguće da u kadru gde govori recimo francuski ambasador u Prištini ne postoji ta spomen ploča, jel, na koju smo svi navikli. I onda je, kad je krenulo da se u stvari istražuje i shvatili smo da je ona pomerena, onda u nedelju nema nikakvih odgovora na pitanja, a mi smo ih tražili celu nedelju i kada je ta vest juče praktično, odnosno već u nedelju uveče krenula da bude viralna, što bi rekli, i po društvenim mrežama, onda su morali da se oglase. Počast i poštovanje koje se odaju uspomenama na naše vojnike treba da ostanu centralni deo ove komemoracije. Ambasada Francuske ostaje u kontaktu sa nadležnim organima. Nastavit ćemo da odajemo počast svim poginulim vojnicima tokom Prvog svetskog rata. To se navodi u saopštenju. S tim što su francuski i nemački ambasadori odali počast svojim palim vojnicima i tom prilikom istakli da zajedničko davanje počasti vojnicima koji su tada bili neprijatelji nosi snažnu poruku pomirenja. E, a onda opština Priština odgovara, kaže, oni negiraju da su primili zahtev za pomeranje spomen ploče palim srpskim vojnicima tokom Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata na vojnom pravoslavnom groblju u Prištini. U odgovoru za Kosovo online se navodi da se opština nije bavila i nije naložila izmeštanjem, niti pomerala pomenutu spomen ploču i na osnovu informacija koje smo dobili od nadležnih direkcija obaveštavamo vas da nismo dobili nikakav zahtev za pomeranje ploče, niti smo obavešteni o pomeranju i stoga vas obaveštavamo da ploču nije oklonila opština Priština. To se navodi u saopštenju. Samo se pomerilo. Pomerilo se samo. Da, ali šta hoću da vam kažem? Dakle, ako pričamo o evropskim vrednostima, ako pričamo o istoriji koju treba da poštujemo, šta nam govori ovaj događaj? Namjerno sam ovoliko vremena izdvojila da, jer mislim da je vrlo komplikovano da se shvati šta se desilo. Da, ja moram da priznam da jedan veći deo ovog saopštenja nisam ni razumeo. Dakle, spomenik ili spomen ploča nije uklonjena, nego je pomerena. Pomerena, tako je. Da ne bi bila praktično u kadru... Da ne bi nekome smetala, ajmo tako da kažem. Pa možemo i tako da tumačimo. Zapravo da nekome ne bi smetala, kome to zapravo i smeta. Ali to što je urađeno prema mom dubokom uverenju, to je skandal epskih razmera.
diplomatski skandal epskih razmera. Posebno mi je ta krajnja rečenica privukla pažnju kada eto tadašnji neprijatelji sada su postali saveznici i prijatelji na jednom takvom prostoru, vrlo simptomatično i interesantno. A posebno simptomatično je trenutak u kome se sve to dešava, naravno i taj dan, ali i naravno nakon sastanka, fantastičnog sastanka koji je predsjednik Srbije imao u Parizu, koji je bio fenomenalan. Dakle, ja, dozvolit ćete, ali tu vidim simboliku u svemu tome. Dakle, očekujem da će i francuska država na to da odreaguje. Postavljam pitanje da li će i zašto neće, kako bi naš narod rekao, Evropa na tako nešto odreagovati. Dakle, ovo je direktno ugrožavanje jedne tradicije, jedne istorije, jedne kulture. Nijedna država to... Zarad čega? Zarad nekih svojih ličnih interesa. Vrlo je važno postaviti pitanje zašto je to urađeno i zašto baš sa nemačkim ambasadorom je to sve izrečeno. Nije tajna da nemačka država tamo ima svoje političke interese već od više decenija. E pa to je moje pitanje. Dakle, da li vi vidite ovaj događaj kao pritisak Nemaca na Francuze? Ili vidite ovaj događaj kao pritisak Albanaca na Evropsku uniju? Dakle, ovdje se nigdje ne pominje Kurti u svemu. Vidim ovo kao pritisak, odnosno kao jednu poruku Nemačke i jedan pritisak nakon upravo tog sastanka u Parizu koji se desio, koji je bio jako dobar, jako konkretan, jako koristan za Srbiju i srpski narod. A koju poruku onda šalju Nemci? Poruku da su i oni prisutni, da će biti nezaobilazan faktor u svemu ovome. Ja, evo, bit ću i slobodan. Šta je poruka? Moćni smo, možemo čak i spomen ploče da pomeramo. Moćni smo, ne možete bez nas. Nećemo vam dozvoliti bez nas to da radi. I to jeste to jeste jedan manir, ako mi dozvolite, Nemac i Nemačke. U nemačkoj političkoj doktrini to se nalazi. Sad ja mogu nalaziti razne paralele koje sam ja zapravo iskreirao na bazi određenih indikatora. Naprimjer, oni protesti u Parizu, desile su se sticajem okolnosti odmah nakon odlaska Emanuela Makrona u Kinu i tako dalje. Pa se onda Olaf Scholz oglasio, pa je onda on to pomogao, spasio, pa evo sada se dešava nešto upravo ovako nakon sastanka u Parizu. Dakle, Nemci imaju ovde svoje interese, mi toga moramo biti svesni. Najčešće se ti interesi ne poklapaju sa interesima ne samo Srba i Srbiju, nego sa interesima mira na ovom prostoru. Dozvolite. A da li mislite da je potpuno neprimereno zajedničko saopštenje Nemačke, bez obzira na to što su danas saveznici, danas Evropska unija, ali kada govorimo o istoriji, zajedničko saopštenje o izmeštanju spomen ploče srpskim palim borcima, nemački i francuski. Ja sam, mislim, hvala što si pročitala sve to. Ja inače, kad su takve, da kažem, protokolarne dešavanja u pitanju, ja to nešto mnogo ne pratim, onako, da kažem, bacim pogled obeleženo svaka čast i tako da. Ja sam se iznenadio da Francuzi i Nemci zajedno obeležavaju bilo koju godičnicu prvog svjetskog rata. Da, ali mislim, vidiš, recimo, to nama nije bilo sljedeći korak bilo je, ne znam, kad se bude obeležavala neka godičnica drugog svjetskog rata, pa će otkriti spomenike nekim nacističkim vojnicima. Mislim, ja stvarno ne, znači, u tom prvom svjetskom ratu Nemačka je bila agresor, Nemačka je poražena, pobjednička strana na kojoj je bila Srbija, znači Srbija je pretrpela stravične gubitke, znači Srbija je država koja je desetkovana u tom ratu, baš na tom području. Znači, sama ta činjenica da bilo kakva počast odaje nemačkim vojnicima iz Prvog svjetskog rata je meni šokantna. Ja ne znam, znači sljedeće, ja ne znam da li ćemo u nekom turu. Mislim, imali smo u kanadskom parlamentu. Znači, znate kako... Ali pustite to kome odaju počast, ali me interesuje... Pa ne, pa zato što više nije bitno. Znači, istorija više nije bitna. Sve se posmatra u kontekstu trenutnih interesa. I ako je istorijski revizionizam u funkciji trenutnih interesa. Idemo sa tim. Najdrastičniji slučaj što se desilo u kanadskom parlamentu kada su odali počast nacističkom oficiru. Pa tamo je pala vlada, mislim, za malo. Znači, smenjen, podneo ostavku predsjednik parlamenta, je li tako? Ali to je, mi tome svedočimo i sada kada je reč o ovom rusko-ukrajinskom ratu. Znači, tu potpuno se relativizuje uloga Crvene armije u oslobođenju od naciste. Znači, oni se u ovom trenutku se izjednačavaju sa nacistima. Ja verujem da će uskoro doći momenti kada će oni biti proglašeni za agresora, a nacisti za nekoga koji je, ne znam, pokušao da oslobodi Ukrajinu. Neverovatne stvari se dešavaju. Vi imate spomenike Stepanu Banderi svuda po Ukrajini. Sad sam malo otišao predaleko, ali šta je poenta, čemu taj istorijski revizionizam kod nas? Opet u funkciji
aktuelnih geopolitičkih interesa. Ovde je imperativ da se srpska država i srpski prefiks svemu na Kosovu odstrani potpuno. I to je deo, da kažem, ja to vidim kao deo pokušaja formiranja nekakve kosovske nacije. Ja verujem da će u narednih godina neko pokušati da tu manifestaciju predstavi kao da su tamo učestvovali neki kosovski vojnici, da su ti se, da ta spomen tablaće... Toliko daleko idete, ja? Ajde samo da pokažem... Pa mislim, ne mora da idem dovoljno daleko, znači oni žele naše manastire da proglase za svoju kulturnu baštinu, mislim, to... Ajde samo da pričamo, samo ću zamoliti režiju da puste naslovnu stranu Večernjih novosti, jer je to ta fotografija da bi gledalci bolje razumeli o čemu je reč, ali kada se kaže hajmo da izmestimo spomen ploču na groblju u Prištini zarad pomirenja, kako vi to doživljavate? Kako vi to razumete? Pa ne znam ko sa kim tu treba da se pomiri. Srbi da se pomire sa sudbinom, da ih na Kosovu, da njihove države više nema na Kosovu, da njihovog imena više ne treba da bude na Kosovu. Naravno da će Albanci sa tim da se slože i to pomirenje treba da izgleda tako. Evo, mislim, pa neće moći. Mislim, ja se nikad neću pomiriti kao Srbin, kao građanin Srbije, se nikad neću pomiriti sa činjenicom da Srba i srpske države na Kosovu nema i da sad idemo i u brisanje srpske istorije i srpskog imena i da taj istorijski revizionizam koristimo kao dnevno političko sredstvo za posljednje interes. Da, a vidite, recimo meni je u tom saopštenju, svašta mogu da razumem, ali ne mogu da razumem taj deo gde se kaže, dakle, spomenik je premešten uz najveće poštovanje i nijedno telo vojnika nije premešteno. Jeste vi razumeli? Pa nisam razumeo, znači to je, ta izjava je oksimoron, ne znam, znači kako vi možete da premestite spomene obeleže koje u simboličkom smislu upravo tela tih vojnika, je li tako? Znači vi ste u nekom simboličkom smislu iskopali tela vojnika i premestili ih na drugo mesto, a onda rekli da ste to učinili sa najvećim poštovanjem. Znači ja sam te ubio, ali uz poštovanje, je li, ali ti si sad mrtav, znači, ali ja te poštujem. Mislim, potpuno ovo je događaj za koji kažete u nekom trenutku, je li ovo moguće da se desilo? Do te mere, verujem da... Od prve do poslednje reči, kažem, od prve rečenice da se odaje pošta nemačkim vojnicima. Znači, meni je to stvarno, znači, tu treba da dođe nemački ambasador i da klekne i da se izvini još jednom za sve što su oni radili u Prvom svetskom ratu i kad dođe neka godišnica iz Drugog svetskog rata, onda još više da klekne, još više da se izvini, a ne da sad mi... U prethodnim godinama su u medijima bili pogrešno shvaćeni, interpretirani, malte nevređani. Ajde sad ja sve to parafraziram. Oni su se nešto naljutili, oni su razočarani. Pa su onda izmestili spomen ploču. Oni su, mislim, i sad mi treba da čekamo da nam Đura oprosti što nas je tukao. I onda će danas doći Lajčak, jel tako? Da, danas. I onda će, sigurno sam predsednik Srbije, pitati Lajčaka... Izvini, jesi li video ovo juče? I šta će on reći? Šta vi mislite? Vrlo zanimljiv će njegov biti odgovor, ali verujem da će se držati i ovoga, Lajčak. Ne bi bio ni prvi put da se drži tako nekih neveštih. Ja zaista neveštije saopštenje nisam video. Pa ja mislim da će ga Lajčak pročitati, odrecitovati. Odrecitovati, da. Tako da ne očekujem sada da će Lajčak priznati grešku, veliku. Ovo je stvarno katastrofalna greška, epskih razmera, diplomatski skandal, ako mi tako dozvolite. Problem je što nema jedne institucije unutar Evrope koja će taj skandal da vidi, pre svega, a kasnije da ga sankcioniše. A jel su morali ambasadori ovih zemalja da se sa bilo kim konsultuju u svojim matičnim zemljama ili, mislim, kako da vam kažem, ko je dao dozvolu? Ne možete vi sad, ne mogu ja da odem da sad pomeram spomenik, sad kažem, evo, ovo mi se ne sviđa za kadar na televiziji, sad ću da ga mrdnem, je li tako? Dakle, to ne može niko da uradi bez dozvola, odobrenja i znanja. Naravno. Dakle, ako ni opština nije dala odobrenje, zašto se ta spomen ploča ne vrati? Pa, oni su formalno pravno verovatno morali da dobiju neku vrstu odobrenja. Dozvolit ćete, ja ne mogu njih nazvati ambasadorom, budući ja tu državu ne priznajem. Tako da su neki visoki diplomati. Pa da je Evropa, da. Visoki diplomati. Ja ću upotrebiti taj termin. Sasvim sigurno je da su morali da se konsultuju, ali sasvim sigurno da oni to nisu uradili. Evo,
prvi dokaz jeste da nisu ni konsultovali ni opštinu, to je prosto neverovatno. Pa zamislite kada bi ja otišao u Berlin i uradio takvu stvar. Rekao, pa meni je Berlin dozvolio. Ma zamislite, pa ne možete to da uradite nigde, ne možete to Absolutno. U svom gradu da uradite, a da pamet. Se to ne zna. Ali čak i da jeste dato odobrenje, to je skandal evropskih razmera, to je guranje prsta u oku zemlji koja insistira na miru, mislim. Srbiju guranje prsta u oku i čitavoj Evropi i Evropskoj uniji. Dakle, jednog dana ovo će sve proći, jednog dana promenit će se okolnosti u kojima se nalazi uopšte geopolitički kontekst čitav i sama Evropa. Ovo će sve biti zaista skandalozno i to će se desiti, ali ono što je uprko svemu tome volim da naglasim, mi moramo nastaviti da budemo kao država, kao Srbija, da nastavimo da budemo mudri, da idemo tim jednim dobrim, jako dobrim diplomatskim putem kojim smo krenuli. On je dugačak, on je jako težak, obično ono što je najispravnije je najteže i ne smemo nasedati na takve provokacije koje su skandalozne. Nije prvi put da se to dešava. A ko nas ovde provocira? Pa ovde nas provocira. Je vas provociraju Nemačka i Francuska, direktno? Ja pre svega mislim da nas Nemci provociraju. Nemci, jel da? Da, to je moje, naravno, slobodno zapaženje. I pazite, kada u tom saopštenju, ja sam vam malo prepročitala celo saopštenje da bismo shvatili kontekst svi, ali ima vrlo problematičnih delova. Dakle, navodi se da je poslednjih godina, posebno 2022. dakle, prošle godine, zajednička francusko-nemačka ceremonija obeležavanja dana primirja bila okaljana kontroverzom, to je citat njihov, mislim, to su rekli, to piše u pojedinim prištinskim medijima oko prisustva spomenika kojim se odaje počast srpskim vojnicima koji su poginuli između 1912. i 1918. A upravo tako. Mislim, ne razumem. Niko ne razume. Ja sam rekao, zaista rekao, nisam razumeo ništa što su oni hteli da kažu. Dakle, oni nisu čak ni rekli suštinski zašto su ga pomerili, ako mi svi to znamo. Znači, okaljana kontroverza. Pa, mislim, spomen ploča srpskim vojnicima. Srpskim vojnicima, to je, da. Da kažem, pobednicima, mučenicima iz Prvog svetskog rata. Svakako je skandal na ceremoniji na kojoj vi odajete počast nemačkim vojnicima. Gubitnicima, da. Mislim, vi odajete počast gubitnicima i onda bilo kako prisustvo pobednika i podsjećanje na pobedničku stranu je sigurno okaljanje osnovne. Pa ne, mislim, dakle, koji su isto pobednici. Gledajte, znači, tu je simbolika je vrlo važna u procesu pokušaja formiranja jedne nove nacije, jedne nove države, jedne nove nakaradne kulture, ono, diznijevske, bukvalno. Znači, ja to tako vidim, kao što im izgleda zastava, kao da je u Disney studiju napravljena. Znači, ne može istorija i državnost da se napravi preko noći. A oni to pokušavaju. I u tom smislu je apsolutno potrebno, apsolutno, pa istorijski revizionizam je sasvim prihvativ za njih u funkciji postizanja dnevno-političkih i trenutnih geopolitičkih interesa. A u tom smislu je potrebno srpsku državu i srpsko ime potpuno odstraniti sa Kosova i Metohije. I vi sad, kada imate, da kažem, u nekom kadru televizijskom to nakaradno zajedničko obeležavanje, tu ceremoniju, i vidite tablu srpskim vojnicima, to je prst u oko celom konceptu. I onda je potrebno tu tablu skloniti ili kako... Ma samo da ne bude dobro u kadru. Ona se sama sklonila. Niko je nije sklonio. Ona se sama, jel, pomerila. Ja mislite da će to biti tema razgovora Vučića i Lajčaka danas? Pa na nekom simboličkom nivou sigurno, ali tu je simbolika vrlo, vrlo važna. Zato što, da kažem, i sama sama agenda po kojoj Srbija na neki način mora, jel, da prizna nezavisnost Kosova, da prihvati stolicu u Ujedinjenim nacijama, je simbolika. Mislim, vi sada kada pogledate de facto stanje srpske države trenutno na Kosovu, nema. I svi ovi pregovori se vode upravo oko simbolike i ta simbolika je toliko bitna da ja stalno postavljam pitanje. Ako je Kosovo nezavisno, ako vi kažete da je Kosovo nezavisno, ako ga je priznalo toliko zemalja, a šta vi od nas tražite? Što vi nas uopšte, zašto vi od nas tražite da mi to priznamo? Tako da ta simbolika je bitna od ovog, da kažem, najnižeg nivova gde stoji i da li se vidi neka tabla, do toga da li Kosovo ima stolicu u Ujedinjenim nacijama i da li je formalno država. Znači, to je bitno. De facto, što bi rekli. Prošle nedelje je bio Lajčak u Prištini, a dakle, danas dolazi u Beograd. Što dolazi u Beograd?
Ja vi sad, kao neko ko se bavi novinarstvom, kada dobijete informaciju sutra stiže Lajčak u Beogradu i kažete ok. Ja svaki put, znači, i svaki, pa valjda mu lepo ovde čovjek je se odomaćio, znači, bio mnogo, on je ceo svoj životni profesionalni vek proveo vezan za Beograd. Ja ga razumijem, ja bih dolazio u Beograd, stalno bih se vraćao. Ovaj, sam malo se šalim, ali mislim, ja sad stvarno svi pregovori o Kosovu se svode na jednu stvar, na jednu vrstu pritiska, to je pritisak na Srbiju da na neki način formalno ozakoni i legitimizuje i legalizuje nezavisnost Kosova, jer to je njima potrebno. Oni su svi svesni, kao što i svaki Srbin svestan. Kosovo nikada neće biti nezavisno. Ma šta, ma kako to funkcionisalo na terenu? Bez obzira na tablice, dokumenta... Pa znamo, šta nam znači onda ta parola Kosovo neće biti nezavisno? Pa neće biti nezavisno dok mi ne kažemo. Zato što je naš. I svi znaju da je naš. I zato od nas traže da ga priznamo. Zašto niko ne pritiska Madagaskar, ili ne znam sad, ajde, neka zemlja koja nije priznala Kosovo, zašto nema takvih pritisaka da oni priznaju Kosovo? Zato što to nije bitno, zato što nije njihovo. Zato što je naše, zato što se nama otima, nama se uzima. I kad mi kažemo da više nije naše, ono zaista više neće biti naše. A oni to nikada od nas neće čuti. Znači, Srbija nikada neće, ni na koji način, formalno, bilo kojim dokumentom, bilo kojim udžbenikom, što je vrlo važno, da u udžbenicima piše da je, ne znam, Kosovo sused Srbije, to se nikad neće desiti. Prosto se neće desiti. I ako to podrazumijemo, sad se vratimo na početak razgovora, da mi ne budemo član Evropske unije ako to ne uradimo, ja kažem da ne budemo. Što opet ne znači da ne treba da implementiramo ceo taj sistem vrednosti koji baštine ta uređena društva. Mi to treba zbog sebe da uradimo. Ali to formalno članstvo, ako je ono uslovljeno time da Srbija prizna Kosovo, ja sam protiv formalnog ulaska Srbije u Evropsku uniju. Jeste, ali mi danas imamo svi, znate šta, velike izjave zato što mi suštinski živimo dobro. Zaboravili smo vreme sankcije, zaboravili smo vreme kada smo... Živimo dobro, a nismo članice Evropske unije, tako? Apsolutno, ali isto tako smo u pristupnoj fazi, isto tako smo na vratima Evropske unije, isto tako mi sarađujemo sa Evropskom unijom, nismo formalno pravno članovi, ali imamo i te kako benefite kao neko ko planira u bliskoj budućnosti da bude. I zamislite sad situaciju, tako mi se busamo, to je naše, mi nikada to nećemo uraditi i tako dalje, i dobijemo od te Evrope crvenu liniju, dobijemo od Evrope sva crvena svetla kao što je to bilo krajem 90-ih i početkom 2000-ih godina, jer mi jednostavno na ucene ne pristajemo. Jel smo mi spremni kao narod na to da točimo opet benzin u kantice, da čekamo mleko? Dakle, kada vam neko uvede sankcije, a Evropa to može da uradi i da kaže sve u redu, mi vas razumemo, evo, vi to nećete, to su naši uslovi, koliko god to bilo nepošteno, ja uopšte ne kažem da je pošteno, nego vam kažem, kažu mi vas nećemo, izvolite, vraćate se. Ali to je taj, da kažem, pojednostavljeno gledanje na to na koje smo mi navikli, na koje su nas vlasti posle 2000. godine navikli. Znači, ti moraš da slušaš šta ti kažu Brisel i Vašington. Ne, evo, ne moramo. Ne, ne moramo. Pa evo, Aleksandar Vučić je pokazao da ne mora. Viktor Orban je pokazao da to ne mora baš tako. Znači, to vam je, ja to često... Viktor Orban vrlo malo iskače. On više priča nego što iskače. Dobro, ali makar i priča. Dobro. Ali, ako to posmatramo, da kažem, kao kroz prizmu dece, vi imate, evo ja imam, ne znam, dve ćerke, jedna je onako sve sluša, druga je malo nemirna i često nešto traži i onda ja nju kažnjavam i tako dalje. Ali u nekom trenutku ja kažem, pa evo ti, znaš, ja nešto dam da je smirim. Sad to je, da kažem, vrlo ovako pojednostavljeno gledanje. A isto tako posmatram sad to pitanje, znači, da li, šta ako mi, ako ne priznamo Kosovo, pa ako budemo morali opet čekamo u redovima, ne znam, gorivo na bonove i tako dalje, to isto, znači, svakog čoveka možeš da pitaš, isto tako dođe ti komšije i kaže, ovaj, ako mi ne daš dete svoje, ne odrekneš te deteta, ja ću ti, ono,
zabarikadirat ću ti vrata i nećeš moći ni da izlaziš, ni da jedeš, ni da piješ ništa. Mislim, pa koji čovjek bi imao dilemu i da kaže, pa evo ti dete, znaš. Mislim, tako da to zaista i nije neka, i nije neki izbor. Znači, tu je stvar vrlo jasna što se mene tiče. Zato što, ajde da kažem da stavimo na stranu svu mitove, istoriju, sve. To je pre svega jedno pravno pitanje. Ako mi kao država pristanemo da se odreknemo dela svoje teritorije, mi smo ušli u proces u kom možemo da se odreknemo svega. Bilo kog dela teritorije, bilo kog propisa, bilo kog zakona, bilo kog životnog principa, bilo koje civilizacijske vrednosti. Znači, to je stvar poštovanja zakona. I najvišeg među njima Ustava Srbije. Izvinite, samo da još blago doprinesem. Nama sa druge strane, čak i ako bi neko se rodio, ako bi prihvatio takvu ponudu, ali šta nama garantuje da ulaskom u Evropsku uniju da ćemo mi živjeti bogatije i bolje nego ikada? Ništa nam ne garantuje. I na kraju krajeva možemo izanalizirati. Sad, evo, prost primjer. Ne, ali nisam ja postavila pitanje iz toga da živimo bogatije, nego da živimo siromašnije, da se vratimo na ono što smo... Ja vas baš pitam, dakle, dođe neki nasilnik, evo imate ovu braću Hoffman, je li tako? Da. Idu po gradu i maltretiraju, ne znam, koga su maltretirali, konobare, dostavljače i tako dalje. Neće li se Evropa zaštititi od braće Hoffman? Ali Evropa je za nas braća Hoffman, je li tako? Pa u neku ruku, da. I oni kažu, znači, odreknite se tog dela ili sledi to i to. Ali ako mi dozvolite, evo, na prostom primjeru borba protiv pandemije COVID-19. E pa ko je taj neko ko će braća Hoffman da... Borbe protiv COVID-19, ja sam se tada... Oslapi. Bio sam u Sloveniji, koja je zapravo prinuđena bila da usvoji određene mere u skladu sa borbom protiv toga i toga i tako dalje, koje su se zapravo stravično odrazile na privredu. Slovenija se i dan... Postavljam primjer Slovenije zato što tu živim. Ali mnoge druge zemlje i danas se bore u privrednom smislu, ne mogu da se oporave zbog tih poteškoća koje su nastale privredne, u stvari kao posledica te takve borbe. Godinu dana, skoro, 10-11 meseci, Slovenija je bila potpuno zatvorena. Srbija sa druge strane radila. Donosila je sama svoje odluke. Niko je nije nametao. Dakle, mi ni sada nismo članice Evropske unije, pa ne točimo, ako mi dozvolite tako da kažem, iz kantica gorivo. Sa druge strane, nije ni Evropa tako više bajna i sjajna i nema ona tu političku moć da vas na taj način više ucenjuje. Naročito zbog toga što više, evo, evidentno je više nego evidentnije odsustvo političkog lidera Evrope. Odlaskom Angele Merkel u političku penziju mi više nema lidera. Nije to ni Boreć. Znam, mi pričamo kako nemamo lidera, a opet osjećamo vrlo i benefite i moć Evrope i kada napravimo probleme. Ali se mnogo više i bolje borimo nego pre. A dobro, to nije sporno, nego vas ja pitam, vrlo sam vas pitala banalno. Ali mi nismo ni pokušavali, mi nismo ni pokušavali, 12 godina nismo pokušavali ni da pogledamo na drugu stranu, da vidimo da li postoje neki drugi izvori našeg blagostanja, neka druga partnerstva koja bi nama pomogla. Pa evo, pogledali smo u poslednjih par godina i šta ste videli? Evo ja, recimo što sam primetio pre neki dan, mi smo potpisali sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom. I meni je tih dana jedna sjajna stvar, znači to je najveće tržište na svetu na koje ćemo mi lakše plasirati sve što napravimo u ovoj zemlji. Meni je najupečatljivija od svih reakcija bila reakcija Miroslava Aleksića, koji je sad ovaj nosilac, liste, jedna opozicijona liste. Znači, on je gostovao na jednoj televiziji i njegova jedina reakcija na to, znači on nije pričao o tome, znači on je čovjek poljoprivrednik, znači on će lakše izvoziti, ne znam, jabuke šta proizvodi u Kinu. On uopšte to nije spomenuo. On se fokusirao samo na to i citiram, rekao, šta će reći Brisel? Šta će reći Brisel na to? Okej, reći će nešto. Neće biti zadovoljan. Ali ajde mi onda da pregovaramo s tim Briselom. Okej, znači mi sad imamo sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom. Imaš li ti nešto da mi daš da preko mene izvezeš? Mislim, ja sad da kažem, ono banalizujem i parafraziram. Ali ne može da nam bude princip šta će reći Brisel. Brisel nije rekao ništa. Mislim, ko ću da vam kažem, nije to temu. Pa jeste, sigurno ne. Bilo je tu nekih ono da kažem primetbi. Ne da smo mi osjetili bilo tako negativno. Ali to šta će reći Brisel, ako je to nama jedino važno i ako Brisel samo kaže ne, a mi onda kao važi, oni vi rekli ne, mi nećemo ništa. Pa tako, to nije politika. To je poslušništvo, to je ispunjavanje diktata. Jako dobro što je gospodin Klić rekao. Evropa je na to odreagovala na sledeći način. Sve veći broj firmi, kompanije iz Evrope koje ovde sad otvaraju svoje predstavništvo u nameri da sarađuju sa Kinom i Rusijom.
A sa druge strane od nas traže da se polarizuje. To je politika, oni će vam formalno nešto reći, nekakvu notu poslati, a onda će raditi sa vama. Znači, to je vođenje politike. To je, da kažem, ono dete koje nešto traži i ako smo mi, da kažem, dete u smislu što smo mala zemlja i što moramo, da kažem, sa velikima da budemo, da više koristimo diplomatiju nego neke velike sile koje imaju, ono, imaš nosač aviona i atomsku bombu i ti ne moraš da budeš diplomat. Da, sve o svemu, zašto sam uopšte pokrenula ovu temu? Zato što ja mislim da postoje te neke teme koje su stvarno skandalozne i za nas jako važne, a gde s druge strane mi kao da ne dobijamo dovoljnu podršku i dovoljno razumevanje za problem i za važnost tog problema u našim redovima i prosto mislim da će, eto, nadam se da će neko imati sluha sa zapada da za ovo kaže da je ovo stvarno jedan onako presedan i skandal. U tom smislu ne verujem da niko, da postoji bilo ko će reći, pa dobro, nema veze, malo su pomerili spomenik udesno, jel tako? Dakle, to stvarno je nešto što je... I u svakom drugom, lepo ste rekli da li će imati sluha. Neće imati sluha ako mi ništa ne kažemo, onda on nema šta da čuje, onda mu sluh ne treba. Znači, mi moramo nešto da kažemo, mi moramo nešto da tražimo, da iznesemo neku primetbu i da to izgovorimo. I to je ono što je jedan veliki, da kažem, državnički kvalitet Aleksandra Vučića, što on te stvari govori. On ne ćuti i ne sluša samo i nije mu samo u glavi šta će reći Brisel, šta će reći Vašington. Znači, on, kad je reč o interesu države, sve kaže i sve traži. I tek kada ti nešto kažeš i tražiš i izgovoriš, taj neko može da ima sluh. Ako ti ćutiš i samo klimaš glavom, šta će tome nekom sluh? On sigurno neće imati sluha za to. Mislim, to je poenta, da kažem, vođenja politike. Ja je tako vidim. Kada se priča o poenti svetske politike, raste pritisak na Ameriku zbog podrške Izraelu. Administracija Joea Bidena je nedeljama snažno podržavala vojnu ofanzivu izraelskog premijera Netanjahua nakon brutalnog napada Hamasa, ali sve veći broj mrtvih u opkoljenoj enklavi, ogromni propalestinski protesti širom sveta i rastuća nelagodnost u Beloj kući izazvali su znatni pritisak na Sjedinjene Američke Države. Juče smo mi radili temu protesta u Londonu, dakle, do te mere se manipuliše ciframa da jedni kažu, odnosno ne jedni, nego predstavnici vlasti kažu 300.000 ljudi koji su šetali ulicama Londona, kažu najveći ikada protest u znak podrške i žrtvama i ljudima koji ginu i koji žive u Gazi. Vest koja je takođe juče ujutru stigla, paka u opkoljenoj bolnici Al-Shifa u Gazi, bebe umotavaju u folije da bi mogle da prežive. Svetska zdravstvena organizacija kaže da ta bolnica više uopšte ne funkcioniše i da ne radi. Evo, od jutros takođe ima mnogo vesti, pročitat ću vam, ali me prvo interesuje gde je tu svetska pravda? Ne, ovo nije prvi put da se pokazuje da je nema. Gotovo moramo tako da kažemo. Pomenuli ste pritisak na Sjedinjene Američke Države, istina, veliki pritisak na njih bio i iz unutrašnje sfere i nakon ogromne pomoći koje su pružali Ukrajini bez nekih evidentnijih rezultata. Sjedinjene Američke Države ovde su se postavile vrlo jasno. Rekli su, Izraelska država je naš partner, naš saveznik i mi ćemo nju podržati, ali su pokušali blago, ali po ovom dubokom uverenju, vrlo nevešto da se distanciraju od ovih stravičnih napada nad pojasom Gaze. Mislim, ja to moram da kažem. Dakle, ne postoji opravdanje za ubijanje tolikog broja civila, tolikog broja ljudi. Mi još uvek ne znamo precizne brojke. Mnogo njih je, nažalost, pod onim ruševinama i katastrofama. Da, oni licitiraju sada sa brojem od blizu 12.000, ali vesti koje stižu iz Gaze, dakle, pogotovo koje se tiču te bolnice, pored ove vesti o bebama, kažu da ima ogroman broj tela poginulih okolo bolnice, da su psi počeli da jedu leševe. Dakle, da je to jedna slika koja je jeziva. Ali juče, recimo, muftija Jusuf Spahić rekao sledeće. Dakle, apsolutno da, borba protiv Hamasa. Ali, da li je ovo način? Jel hoćete da mi kažete da izraelska vojska nije mogla da uđe i da eliminiše
sve one koji su uzeli taoce i koji su pobili više od 1000 ljudi u Izraelu. Hamas po svojoj nomenklaturi ima određene elemente terorističke organizacije. Mi ne možemo reći da je to standardna vojna formacija. Nije. Ali ne treba poistovećivati Hamas i Palestinu. Palestinski narod nije Hamas i obrnu. Dakle, to je u duhu upravo te izjave, ali je potpuno neprimereno ubijati ovoliko civila. Dakle, mi ne možemo naći opravdanje. Nedavno je bila jedna vrlo nevešta i po mom dubokom uverenju nekorektna izjava Netanjahu koji je rekao, pa ja ovo moram da radim, zato što će Hamas sada napadati brojne gradove u Evropi. Dakle, šta vam teo da kaže? On sad brani Berlin, Brisel, London. Pa nije tačno. On traži podršku za sve ovo. Ali definitivno nam je poslao poruku da neće odustati. I samo mi dozvolite oko Sjedinjenih Američkih Država da iznesem eto možda neki stav, mislim da će biti i koristan ovdje. Tamo nam slede izbori. I u skladu upravo sa tom političkom... Ali za godinu dana. Ali se oni sada pripremaju. To, tamo se već vode političke borbe veoma žestoke i vrlo nemilosrdne, da se razume. I u skladu sa tim Amerika postupa i kreira svoju spoljnu politiku i bezbednostnu, naročito u ovom sada sukobu u skladu sa svojom ličnom politikom. Oni su dovukli tamo nosače aviona, dovukli su, evo sada posljednja je bila i pretno su to najavili, što je vam pameti, podmornicu koja nosi nuklearne ove... balističke rakete dugog dometa, zapravo samo kao jednu vrstu poruku Iranu. Dakle, nemojte se mešati, pustite ih da rade to što rade. I onda ne može niko da me ubedi da Amerika suštinski to ne opravda. Ali kada demokrate vide, odnosno čuju da demonstrante koji se direktno obraćaju Bajdenu uzvikujući Bajdene, Bajdene, ne možeš se sakriti, optužujemo te za genocid, nema prekida vatre, nema glasova. Dakle, to su jasne političke poruke. Demokrate će u predizbornoj kampanji kogod da ih bude njihov kandidat, tako je, iako se i tu spekuliše da bi poslednje nedelje, odnosno prethodne nedelje, se mnogo pričalo o Michelle Obami i pitanje je da li će ona biti ta koja će da stane na crtu Bajdenu, vidjet ćemo, ali verovatno se sad rade ta istraživanja. Apsolutno, da. Ali isto moramo da konstatujemo da bi sigurno žena na čelu Amerike drugačije gledala na situaciju u Gazi. Žena, crnkinja, sve su to bitne činjenične stvari. I dakle, da li bi u stvari Amerika mogla, ako shvati da ovo što radi Netanjahu ugrožava njihove glasove, da donese i neku potpuno drugačiju odluku? Mogla bi, svakako, ali je veoma veliko pitanje... Jer stalno pričamo o toj politici koja je jasna, nikada ne skreće. Jel bi mogla da skrene? Mogla bi da skrene, naravno, u nekom određenom blagoj formi. Dakle, pitanje je koliko i budući predsjednik Amerike će imati tu snagu političku, naročito ako iz iste političke stranke, da promeni spoljno političke odluke Amerike. Jeste, ali ne pitam vas o budućem predsjedniku, pitam vas o narednih godinu dana do izbora. Do izbora, mislim. Pa vidite, oni će prilagođavati svoje postupke u cilju osvajanja sljedećeg broja glasova. Oni će se samo time baviti, dozvolite, ali to oni uvek rade. Podatak je jedan, vrlo na mnogo toga može reći. Sjedinjene Američke Države nikada nisu obavile vojnu intervenciju godinu dana pred izbore. Nikada. Nikada nisu ušli u vojni sukob. Zato što su želeli svojim sunarodnicima se predstave kao mirotvorci, borci za demokratiju. Eto, oni su najavili dolazak podmornice sa nuklearnim raketama, najavili su i to će tu biti, mi ćemo sada samo to tu držati. Pa ne, to je poruka Iranu, nemojte se mešati. Njihov interes Sjedinjenih Američkih Država je da ovaj sukob ostane lokalnog, odnosno regionalnog karaktera. Ali ovo ima, zaista postoji velika opasnost da se on proširi i postane svetska katastrofa. U Evropi imamo isto štrajkove, velike štrajkove i u Berlinu. Bili su i u Ljubljani. Veoma velike štrajkove pro-palestinskih gde se narod prosto budi i da se razume, ja ni najmanje ne podržavam Hamas, tamo posla. Ma niko ne priča o Hamasu, svi mislimo za Hamas da prvo, da se odmah razumemo, to što je Hamas uradio u Izraelu je za svaku osudu. Moj kolega je bio u Izraelu, Darko Jeftić, i oni su gledali taj film koji je napravljen od snimaka Hamasovaca koji tu uopšte ne kriju šta su radili ljudima koje su zatekli na tom muzičkom festivalu i ubijenima i preživelima i tako dalje. Dakle, to je za svaku osudu. I mi ne pričamo o tome, mi pričamo o civilnim žrtvama ovde. Dakle, portparol izraelske vojske saopštio da su pripadnici vojske njihove izvršili raciju u dečijoj bolnici u gradu Gaza i da su ispod nje pronašli komandni centar palestinske militantne grupe Hamas.
ispod bolnice, dakle u podrumu, pronašli smo komandni i kontrolni centar Hamasa, prsluke za bombaše samoubice, granate, puške AK-47, eksplozivne naprave, drugo oružje, kompjutere, novac i tako dalje. Dodao je da su pronađeni dokazi koji ukazuju da je Hamas ispod dečije bolnice držao taoce i oni tvrde, Izraelci sve vreme tvrde da se Hamasovci kriju ispod bolnica, a onda Izraelci odgovaraju, pa ako su tu njihovi štabovi, onda su i bolnice legitimne mete po svim zakonima. Pa ne znam po kom, ni po jednom zakonu bolnice ne mogu biti legitimne mete, niti bilo koji drugi civilni ciljevi. Oni ne mogu biti nikako legitimne mete. Pa znam, ali bar smo mi ovde videli u Srbiji da to može. I evo, jedva se suzdržavam upravo da kažem ovo što ste vi rekli, ali jeste jako dobra paralela i niko neće biti kažen nakon toga. Dakle, ovde se sada polemiše da li tu postoji neka moralna odgovornost ili krivična. Krivična neće biti, moralna će biti, ali nikoga neće osuditi Netanjahu. Za ubijanje skoro 6.000 dece. Skoro 8.000 dece i žena. Katastrofa. To je poraz čovečanstva, ako mi dozvolite tako da kažem. I to nije prvi put da se dešava. Ono što je skandaloznije još u svemu tome je da ja nisam vidio ni jednu izjavu, ni jednog svetskog zvaničnika koji je pozvao na mir. Svi govore, mi ćemo pomoći Palestinu, mi ćemo pomoći Izrael. Niko nije rekao, ljudi, ja ću pomoći Senete za to da stanemo više s ovim. Niko to nije rekao. A tu moramo da, znači, mi moramo da razumemo poziciju Izraela kada je reč o Hamasu. Tu postoji problem, naravno, znači, izraelska okupacija i praktično, da kažem, oni su se povukli iz Gaze, ali je drže u blokadi i pojedine delove zapadne obale i dalje drže pod svojom kontrolom, iako po, sad ne znam kojim, brojnim sporazumima, nije ni bitno, znači, to su palestinske teritorije, to je praktično palestinska država. Ali tu postoji jedna vrlo važna, da kažem, istorijska činjenica, to je da Hamas, za razliku od Fataha, koji je u Iranu isto takođe takav bio, ali Hamas, znači, ne odustaje od svoje ideologije, od svog cilja, a to je potpuno uništenje države Izraela. Znači, sad vi treba da pregovarate sa nekim čija je jedina doktrina, ne da se tu napravi nekakav suživot, nego potpuno i konačno uništenje države Izraela i proterivanje svih Jevreja sa zemlje koju oni sebe vide kao autohtono stanovništvo, potpuno zanemaruju činjenicu da je to takođe par postojbina Jevreja. Dakle, to je prva stvar. Znači, imate Hamas, cilj uništenje Izraela. S druge strane, i oni to ne kriju, snimaju videa. Ne, oni ne kriju, znači oni otvoreno pozivaju na užasne zločine, oni veličaju ove koji su počinili ove zločine, traže još, znači i to iz Dohe u Kataru njihov vođa poziva na to. Druga stvar je što Hamas ima i svoje političko krilo koje, ja mislim, ono, kao u Severnoj Koreji dobije 105% glasova na svim izborima. Se pitanje kakvi su to izbori, ali nesumnjivo je da Hamas ima vrlo veliku podršku i civilnog stanovništva u Gazi. Sad, to samo po sebi nije, da kažem, zločin. Znači, neko ga podržavati politički nije zločin, ali to kasnije urodi i nekim konkretnim stvarima da tamo ne postoji niko ko bi se pobunio protiv Hamasa. Ajde da kažem, znači, ja se vrlo ustručavam, biram reći da to kažem, ali mislim da ogromna većina stanovništva u Gazi podržava Hamas. Znači, da se razumemo. Što vam implicira šta? I onda Hamas ima raketne sisteme na bolnicama. Njima su ona ambulantna i vozila hitne pomoći sasvim ono već razrađen sistem borbenih vozila. Znači, oni koriste upravo iz tog razloga, znači da kada ih Izrael pogodi, onda kreće kuknjava da su oni pogodili vozila hitne pomoći, iako recimo u tim vozilima u tom trenutku su bili teroristi Hamasa. Znači, nije bio ni jedan bolesnik. Druga stvar, to je teritorija, ali mislim 300 kvadratnih kilometara na kojoj živi 2,5 miliona ljudi. To je verovatno uz, ne znam, Bangladeš najgušće naseljen kutak u svetu. I sad, u toj situaciji vi treba da eliminišete neke teroriste. Ja sam, znači, zaista jedna vrlo nepovoljna situacija za Izrael, ali Izrael mora
da podnese tu vrstu pritiska. Ne može da se ratuje protiv Hamasa bombardovanjem. Protiv Hamasa se bori kopnenom invazijom od vrata do vrata. Pa na, i to, i ukrenuli su kopnenu invaziju. Izrael ima tu, da kažem sad, nesreću da kažem, ta izraelski narod, da zaista ima ovaj na čelu svoje vojske i pa i države takvu situaciju da je Bibi Netanjahu najblaži političar, za koga znamo kakav je tog ministra odbrane i ova Galanta, koji je jedan neverovatan jastreb, znači koji se ne libi da to kaže, koji mrtav ladan kaže da će da odseče struju i vodu i civilima tamo. Tako da to je sad jedna, ja prosto, eto, naravno, kao i svaki, znači mi kada gledamo te slike, mi znamo da su tamo deca, mi znamo te bebe, mi smo imali i Banja Lučke bebe i tako dalje, znači ja duboko se osjećam sa tim i apsolutno Izrael mora da nađe način kako da eliminiše Hamas, ali moramo imati razumijevanje za Izrael. Izrael ne može da odustane od ideje da eliminiše Hamas zato što onda odustaje od sobstvene bezbednosti. A s druge strane, dakle, te slike sve dece ranjene, ubijene, su nam mnogo više pred očima. Mi više ne pričamo o tim taocima koje drži Hamas. Dakle, vi imate sinoć vest da je palestinska militantna grupa Hamas saopštila da je posrednike iz Katara obavestila da je spremna da oslobodi 70 žena i dece koji su u zarobljeništvu u pojasu Gaze u zamenu za petodnevno primirje. Primirje treba da obuhvati potpuni prekid vatre i omogući dostavu humanitarne pomoći širom pojasa Gaze, to je rekao portparol Hamasa, a prenosi Reuters. Optužio je izraelske vlasti da izbjegavaju dogovor po tom pitanju. Dakle, samo ću vas podsjetiti, dakle, tog 7. oktobra kada je počeo napad na Izrael, Hamas je uzeo više od 200 ljudi kao taoce i oni se nalaze u pojasu Gaze. Sad pregovaraju za njih 70. Ali ja zaista u svim ove... I tu ima dece i žena, je li tako? Tako je. Mi smo imali u Beogradu pre neki dan skup podrške Palestini. I generalno sada kad slušamo o kritikama na račun Izraela, kojima se ja pridružujem kada gledamo ove zemlje, ja kažem, znači, Izrael mora da nađe drugi način kako da se obračuna sa Hamasom. Ali zašto niko, bar mi kao Srbi bi trebalo to da razumemo. Znači, po proteklih 30 godina svi su pričali o zločinima koje su Srbi počinili, a niko da kaže reč o zločinima koji su počinjeni nad Srbima. I mi to kad kažemo, a šta je sa zločinima prema nama, dobijemo po ušima, nije sad vreme, znaš, kao sad pričamo o Srebrenici, znači sad nećemo da pričamo o Bratuncu. Izraelci su preterali, odnosno imaju prekomernu upotrebu sile, to je stav svih onih koji su im zamerili. Jesu, ali jel može neko makar nekad da kaže reč, znači da vođa Hamasa iz Katara poziva na ubistva i silovanja dece svuda, jevrejske svuda po svetu. A može neko to, znači da je njihova ideologija uništenje Izraela na način da im se jevreja, na način da im se ne unište samo tela i fizički, nego i na svaki mogući način, znači da ih ne. Oni hoće da se vrate na 48. situaciju. Znam, ali ubijanjem žene i dece u pojasu Gaze isto pravite jednu vrstu istrebljenja. Pa naravno, ali da kažem, Izrael makar zvanično ne kaže da im je to politika. Oni ne kažu naša politika je da istrebimo sve. Sad, da li se to na terenu dešava zato što je nemoguća primjena selektivnih vazdušnih napada na tako maloj i gusto naseljenoj teritoriji, ali makar ne kažu to je naša politika. Ovi otvoreno kažu naša politika je da vas sve pobijemo. Znači, sličnu politiku sprovodi Aljbin Kurti prema Srbima. I čak se ni on ne libi da, pa ne znam, u svojim izjavama kaže Srbi će da plate i da pate za ovo što su radili. Znači, u toj konstelaciji stvari Aljbin Kurti je Hamas. Mi smo Izraeli, razumete? Sve razumemo i šta da radimo? Što kažu, sve razumemo i ništa ne razumemo. I ništa ne razumemo, da. Postoje stvari koje stvarno i ne razumemo. Mnogo vam hvala na gostovanje. Hvala što ste došli u uranak.